Zato nemoj da bude samo danas na tvojim rukama u ovom našem ovde manastiru Svetog Jovana, Mesiću, nego da ga što češće dovodiš u hram, pa sada kada je kršten jedne nedelje, da zajedno sa roditeljima dođeš u hram i da se pričesti. Roditeljima neka je sa srećom, Gospod podari još puno poroda, neka je Bogom blagosloveno, takođe i svima ostalima čestitamo, a ponajviše Mihajlu. Neka ga Gospod nagradi dugim i mirnim životom i lepim detinjstvom. Živio.